Evo, ja bih prvo rekla, u odnosu na vaš prilog koji ste pre jedno mesec dana, koji sam ja videla pre mesec dana, to je 19. juna 2020. godine, da je ličilo na nove otpisane koji se provlače kroz kanalizaciju, izlaze kroz šahtu do Samo je svoje komande. nedostajao na instrumental. Tako je, tako je. E, Tu-du-du-du. samo je to nedostajalo, to me je podsjetilo i onda sam rešila da se vama javim, pošto vidim da jedino ste se vi zainteresovali za naš problem. Taj problem, mi mučimo tu muku već od 2014. godine. Ja Evo, da bismo krenemo u priču. da krenemo u priču. Da. Da. Ovo je, to Kada je, smo... pokažite, a tu se ne vidi put. To Evo je kad sad. se radilo, a Evo ga. evo ga vaš put kojim ste nekada Da. išli, to je Kada taj. smo počeli 2014. godine da odlazimo na Da? naše imanja, da pokušamo da odemo do naših imanja i vikendica, naišli smo na razderan put, nema puta, samo su To je bile ovo. mašine. Pokažite put. Naš put kojim smo mi išli je ovaj, Preko Sarlaha, pa preko ulica Janka tako je, Veselinovića, koja se da. i dalje vodi, naši objekti se vode Dolazilo je iz naselja Sarlah, Sarlah, pa ste silazili pa tu. se, da, Tako je, da izlazimo ljudima Sarlah, bude jasno, pardon. silazili smo tu, a ta ulica se proteže i dalje, ovde gde su mašine razorale to, Da? ulica se proteže do krsta, Preobraženskog krsta. Da, Upravo hvala su ti. nam tu i vikendice imanja, Da, da, to da. su stari Piroćanci koji Dobro. imaju vinogorja. Znači, 2014. 14.2.2014. godine. Da. Naišli smo na takvu scenu gde smo stali, nismo dalje mogli i tada, kažem, štrajkovali smo se. Štrajkovali smo. Okupili smo se nas dvadesetak da zabranimo radove dok nam se ne uradi pristupni put. Međutim, niko se nije obraćao na to. Puta nema, obećavali su i nadzorni organ koji je bio Milan, nadzorni organ za taj deo, zatim koordinator koji se nalazio u Beloj Palanci isto za ovaj deo Pirot, Bela Palanka, Dimitrovgrad. Svi su obećavali, međutim puta nije bilo. Tako smo mi ostavljali kola ovde, a pokušali između tih mašina nekako da prođemo, pa se U to uspenjemo vreme. u to vreme, pa se uspenjemo uz onaj odron za potporni zid koji su oni već napravili. Ponekad nosite nešto u rukama, ne idete tek Mahno, tak, tako je, tako. ali je zid bio 2 metra, pa smo mi onda se peli uz to, dešavalo nam se da odemo do vinograda penjući se uz taj put, ne put, nego taj presek za potporni zid. Aha. U povratku je taj potporni zid budući bio još veći, pa smo se spuštali na zadnji deo tela da bi se išli kući. To se Da. dešavalo i ljudima od Ja. 80 A to godina. je onaj odron je Da, tamo da, bio. da, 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 da. da. Dobro, idemo E, dalje, to smo videli. znači, evo, još jedan dokaz kako su mašine radile u to vreme, Da. A vi ste 2014. između tih mašina Šina, prolazili. da, do negde, možda 2 meseca, Da. tri, dok nije urađen veliki, nije betoniran, ali je presek za potpuni zid Da, urađen. dobro. I ogromna Idemo bara. dalje, to je sve to. To je to. Dobro, to je ilustracija i vi ste onda. Dalje. Dalje smo se mi, povodom toga, pošto niko nije obratio Da. koridorima 10 u Beloj Palanci, pošto im je tamo bilo sedište koordinatora, da tražimo pristupni put. To su potpisali vlasnici građevinskih parcela. Da. 34.2014. Tako je. Dobro, idemo dalje. To je, aha. To je za posle. To je To za je, posle. da, to je za To je za posle. posle. Ajmo dalje. Dalje. Obratili smo se koridorima Srbije u Beogradu. 25.11.2014. Sa istom tematikom. Da, dobro, grubo je rađeno, to je Odgovor, ovaj tekst, da? da, odgovor nismo dobili na taj naš dopis. Dobro, Zatim smo idemo se dalje. obratili Ministarstvu građevina. Aha, Zorani Mihajlović, Mihajlović, da. da? Evo datum. Žalba, da? Datum, pogledajte, sa Ponovo spiskom potpisi, da, građana. da, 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 da. E, to je 3.4.2015. 3.4.2015. godine. Da? Odgovor nismo uopšte Da. dobili do Nikakav odgovor niste dobili. nikakav do 21.5. A, 2019. godine. 19. Da. Zoran Babić, on je tad bio, da? Da, bio direktor. Da. I šta su napisali? Pa napisali su da će biti Kao put svakoj prelazno od... rešenje prilaza vašim parcelama i dalje prema veza lokalnog puta i ulice u naselju Čumina Česma. Tog prelaznog puta nije ni bilo.